Dobar dan, vi gledate novu emisiju u produkciji Internet Radio Odžaci. Do sada smo razgovarali o nekim bitnim stvarima. Dakle, probali smo da postavimo jednu sliku sveta, pre svega, znači način sagledavanja stvari koji funkcioniše na sljedeći način. Dakle, cilj svake politike je u tome da se u prvom redu ostvari suverenost i u drugom redu da se ostvari politika. Razlog tome je veoma prost, razlog tome je zato što bez suverenosti koja se ogleda u tome da imate dovoljno moći da sprovodite politiku, politiku nećete ni sprovesti. To je prilično nekako prost i jednostavan koncept. Naravno, neko možda nas kritikuje, neko možda kaže da je demokratija najbitnija, da je najbitnije ovo, da je najbitnije ono, do toga ćemo doći za sekund. Druga stvar koju smo želili da kažemo i kojom smo se bavili jeste koliko je u stvari bitna moć u svemu tome, da je moć u izvjesnom smislu kao gorivo koje se sipa u automobil suvereniteta da biste mogli da ga vozite. Dakle, mi imamo tu ideju da nekom apstrakcijom mi sada možemo da postignemo to da ćemo na nekakvu inerciju da guramo automobil naše politike i da ćemo onda postići ne znam kakve rezultate, što nam stvarnost pokazuje iznova iznova, ne da nije slučaj, nego da se zaista ne dešava. I treće, bavili smo se kulturnom indoktrinacijom. Bavili smo se tom idejom kako jednostavno postoji sada taj model razmišljanja u nama koji nama objašnjava kako su zapadne vrijednosti i zapadni obrasci, načini razmišljanja, poimanje života u stvari nama veći nego oni koji su naši sami, u kojima smo mi trebali da stasamo i odrastamo kao nekakve generacije ljudi, od onih ljudi koji danas imaju 60 i više godina do moje generacije. Ono o čemu ćemo danas pričati jeste zašto je to toliko bitan moment. Zašto je u stvari to možda najbitniji aspekt cijele priče. Jer neko sad može reći, ne, to nije tako, ti preteruješ, ti pojma nemaš, ti ovo, ti ono. Što sve možemo da uzmemo u razmatranje, možemo da uzmemo u izvesnom smislu kao legitiman argument. Dakle, ja sad nisam završio master iz politikologije ili ne znam čega, pa sad ja kao sve znam i tako dalje. Niti sam učestvovao aktivno ni u kakvoj politici. Ali, pre nego što nastavimo dalje, ja bih voleo da čisto lingvistički ili eto možda bolje reći semantički razlomimo par konstantnih fraza koje se uvijek pojavljuju u našem medijskom prostoru i onda ćemo iz toga dedukovati jedan zaključak. Dakle, krenimo od one najosnovnije. Treba da se popravi demokratija ili, kako je to uobičajeno rečeno ovim novogovorom, nama treba više demokratije. Kada to ljudi govore, zašto oni to govore? Šta oni time pokušavaju da iskažu zapravo? Oni smatraju da onog momenta kada mi uspostavimo veći nivo demokratskih i drugih prava, da će doći do transformacije društva u tom smislu da će sada ljudski mozak i da će uopšte mozak prosječnog Srbina krenuti da radi na taj način da on više neće imati potrebe da se bavi korupcijom, da radi koruptivne radnje, nego će on kao ideal imati tu demokratiju i onda će on težiti nju da očuva. Ostavimo to po strani, ostavimo to mesto, zapamtite to, hajde da pređemo na jedan od ovih patriotskih. Nama treba više pravoslavlja, nas je crkva očuvala. Dakle, kada govorimo o pravoslavlju, kada govorimo o veri uopšte, ovdje se smatra da mi treba da se vratimo nekakvim korenima koje je izmislila UDBA u suštini i koji se tiču toga da mi sada ako prihvatimo učenja svetih otaca nastalih u 20. veku i koje su nekako kasnije mijenjana i sa kojim se igrano ovim odranije, mi ćemo doći u tu poziciju da sada će svi odjednom postati nekakvi veliki Srbi, svi ćemo biti pravoslavci, svi ćemo težiti tome da održimo tu našu hrišćansku veru, da održimo to pravoslavlje i to će postati glavni motor toga da mi sada uzmemo i bavimo se ozbiljno politikom i čuvamo ne naš narod, nego čuvamo to pravoslavlje jer je ono zapravo nekakva nadgradnja čitavog društva koja čak nije tu ni u teološkom smislu koliko je tu u nekom sociopolitičkom smislu. Jer niko se zapravo ne bavi time šta je srž pravoslavlje ili hrišćanske religije, nego se bavi tim momentom kako je ona dominantna crta jednog društva. I na kraju imamo jednu treću izjavu. Reptili vladaju svetom, ali
Srbima je dato da oni to vide i zato oni će uspjeti da razotkriju svetsku elitu pedofila i da pobede te pedoreptile. Šta ovim hoće da se kaže? Postoji zavera. Postoji zadatak koji treba da se uradi. Mi jedini smo ta skupina koja razume zadatak. Kada dođe taj moment da mi zadatak ostvarimo, u smislu da mi zaista sada kroz razotkrivanje te svetske zavere pokažemo da postoje pedofili, reptili koji piju treće oko deci i koji hoće da u stvari nas spreče da koristimo naš portal, da se vratimo na Siriju sa ne znam kakvim vojskama, moći i tako dalje, mi ćemo zapravo pobediti svet i svi će shvatiti da se protiv nas i naše grupacije, koja je jedina ovo razume na celom svetu, dešava jedna velika zavera. Da li su ove tri priče iste? Naizgledne. Ali da li ima nešto što ove tri priče povezuje i čini istim? Da, postoji. To je ta stvar koja je napravljena i koji je način prezentacije toga kako je modernom čovjeku u stvari dato da pojmi svet oko sebe. Ako se bavite marketingom i ako ste se ikada bavili digitalnim marketingom, poznata vam je ideja niše. Niša bi trebala da predstavlja segment digitalnog prostora, informacije, grupe ljudi koja se vezuje za određenu temu i cilj je naravno kada se nešto prodaje ili kada nešto hoćete da oglašavate u tome da vi gađate ono što se zove mikroniša. Dakle, da berete jedan proizvod određeni, na primjer, ne znam sad, lupam aparati za espresso kafu i onda nađete još neku podvrstu aparata i ti ljudi koji su određeni u tome da im treba baš ta specifična vrsta espresso aparata, vaš zadatak je da njima dostavite upravo te aparate koristeći različite digitalne i druge strategije, praveći sadržaj itd. itd. Da li politika možda radi na ovaj način? Da li je u stvari poenta današnjeg bavljenja politike upravo to? Jer pogledajmo sada tu situaciju samo. Koga tačno pogađa pravoslavlje? Dakle, neko ko je jednostavno odrastao, mislim, ja se izvinjam što stalno forsiram to, ali u meštanskoj porodici, zato što je to nekako najiskreniji vid tog običajnosnog života koji sam ja video uživo. Dakle, ljudi kojima je stvarno stalo do svoje vere i običaja. To su meni meštani koji žive jednim duhom preko 100 godina. Kojima nije bitno jesu došle tu Švabe, jesu došli ovi Amerikanci, ne znam ko, oni tako žive. I tako ljudi postoje, samo što nekako oni se ne eksponiraju i ne krste se 7 puta kad vas vide i tako dalje. Ne traže od vas da nosite maramu oko glave u crkvi. Za njih pravoslavlje u tom smislu i taj život i način života kojim oni žive nije prestao nikada. Da li vi njima možete da date još pravoslavlja? I da li njima u suštini treba još pravoslavlja? Sa druge strane, čovjek koji je meštanin, koji živi tim načinom života, koji je određen da živi na jednoj zemlji nekoliko generacija, da se bavi jednom stvarju nekoliko generacija itd. Da li njega zaista pogađa taj vid nemorala i shvatanja života, te neke dekadencije koje se zapravo direktno odnosi na američke vrednosti u drugosrbijanskom smislu? Dakle, guranje jedne takve nasilne ideje da vi treba da se jednostavno poturčite na moderan način i da sada sve to prihvatite i sve one bolesti koje dolaze sa zapada da uzmete kao samorazumljiv način života. Ne. Dakle, ta želja za pravoslavljem je u koga zapravo? Pa u gradskog čovjeka, zato što on kao svoj antipod vidi to. On smatra da u onom ograničenom betonskom kavezu u kome živi njemu treba više pravoslavlja zato što nema adekvatan odgovor na to šta se u njegovoj politici dešava, šta se u njegovoj zajednici dešava i što je najgore za njega, on ni ne pokušava da nađe nekakav drugi odgovor nego na osnovu toga, na osnovu nekih bazičnih preferencija koje ima, on pokušava da se poveže sa pričom koja mu je naizgled najsličnija, to su upravo popovi, zato što šta se zapravo njemu dešava? Da li je on sada zainteresovan da stvarno živi kao nekakav isposnik, da se stvarno bavi kojekakvim hrišćanskim idejama, da se stvarno bavi monaštvom, da se stvarno bavi očuvanjem hrišćanskih vrednosti? Da li to znači da sutra ako on kaže da je pravoslavac, on neće otići da
šmrče, na primer, Speed i pije vinjak i dere se u kafani i radi sve nehrišćanske stvari, juri žene bludnice i tako dalje, ne. Kao što možemo videti, evo, pre dva dana ili pre tri dana, migranti su ušli da opljačkaju crkvu, dok su tu bili ljudi. Niko nije stao da ih zustavi, nijedan vernik. Borba između vera, dakle, borba između pravoslavlje i islama na ovim prostorima je bila aktuelna tema 300-400 godina, kako nema reakcije? Kako zapravo nema pobune tih hrišćana koji najavljuju da će da idu, ne znam šta da rade po Crnoj Gori, koji najavljuju koje kakve litije po Beogradu, oni će se odavde izboriti sa Milom Đukanovićem i tako dalje. Pa upravo zato što element hrišćanstva uopšte nije element običajnosti. On nije tu kao ona spona što spaja život sa samim životom. On nije onaj element koji gura, on nije gorivo u kolima. On je u stvari shvatanje građanske metafizike kao takve. On je konačni odlazak u apstrakciju, gde vi, kada više niste u stanju da se tako otuđeni vratite u društvo koje je takođe otuđeno od vas, vi morate da nađete neki odgovor i neki način zašto je društvo tako, zašto vas ono antagonizuje i na kraju krajeva zašto vi ne možete povodom njega ništa da uradite. Razlog je zašto? Pa fali pravoslavlja. Sa druge strane, imate ove demokrate. Njihova sudbina je još tragičnija jer oni su, to će meni uvijek ostati misterija, kako su tačno ljudi rođeni u komunizmu, u socijalizmu, kako god, poverovali u Zorana Đinđića, poverovali jednog Čedu Jovanovića, krezubog studenta u kožnoj jakni, poverovali u nekog Borisa Tadića, u Čanka i tako dalje. To prevazilazi moje granice spoznaje, ja to moram da priznam. Imate to da vi čekate nekakvu demokratiju. Vi ste potpuno odsečeni od činjenice, dakle, da su čitave generacije odrasle u socijalizmu. Ja to računam i svoje, ako sam ja rođen 93. Jer prosto, naprosto, moji roditelji su odrasli u socijalizmu. U čemu sam ja odrasto? Koje je moje vaspitanje? Kako može da bude zapravo? Kako može da bude? Sam ja sad, ne znam šta, neki vanzemaljac, pa nisam. Ja sam nasledio njihov način razmišljanja kao i svi iz moje generacije zato što niko nije planirao da će 91. početi, ne znam, ukupni rat na Balkanu i tako dalje. I da se nastavilo kako se nastavilo, svi bi nastavili da živimo u socijalizmu i ne bi gledali kao na to, kao na nešto ne znam koliko nenormalno, jer bi bili deo toga već. Znači, ne bi se ništa drugo desilo. Ali kada gledam tu priču o demokratiji, vi imate da je demokratija u stvari u krajnosti, kada apstrahujete sve ono što se piše i kada pogledate sve, kada čitate dosta jednostavno Danasa, Autonomije, Peščanika, Al Jazeere, kada gledate sve to, vi imate tu situaciju da nije demokratija politički sistem koliko je ona duhovni sistem zahvatanja sveta. Vi treba, pored svega toga što se dešava oko vas, pored sve spoljne politike, pored svega toga dok vas pljačkaju gaze, vi treba u sebi da doživite taj moment unutarnjeg obrta, da vi sada shvatite koliko je demokratija bitna, lepa, dobra stvar i kada ste vi jednom to dokučili, vi sada treba da se ubacite u takav režim ne samo razmišljanja nego i života, da težite da u vašem društvu svako, osim vaših neistomišljenika, ima nekakvo pravo glasa. A to pravo glasa treba jedino da bude određeno time da vi poštujete nekakve apstraktne postavke koje je zapadni svet napravio da bi organizovao i onesposobio sopstveno društvo, predstavljajući to kao vrhunac ljudskih prava i mogućnosti toga šta život nudi uopšte, da bi svi živjeli nekakvim egalitarnim i jednakim načinom života. Vi kažete osnovnu drugosrbijansku postavku. Moramo da očistimo svoje dvorište ili, prosto je rečeno, mi moramo da priznamo sve ratne zločine. Ili, na primjer, Srbi su krivi za sve. Da ga skroz uprostimo. Kada vi to kažete i kada se vi postavite na taj način, vi imate samo dva puta odatle. Prvi put je da poverujete da je politika nekakva apstrakcija platonovskog tipa, pa ćemo mi sada doći u situaciju da je konačni rezultat svega to da će se ispostaviti u stvari da filozofi imaju moć
jer oni moć ne vole, nego će oni moć da koriste da društvo bude što bolje. Što je neki konačni stupanj izgradnje politike kod Platona kada to čitate u Državi. Sa druge strane, imate taj put da pogledate da je politika čista borba za moć, jer se ispostavilo da 2500 godina pamćenja zapadne istorije zapravo istorija ratovanja. Sve ono što vi pamtite nisu naučni pronalasci, jer takvu jednu istoriju niko nije napravio, pa sad kao ovdje izmišljeno ovo, ovdje izmišljeno ovo, ovdje izmišljeno ono, svi smo braća, ljubimo se u oči. Nego šta mi pamtimo? Mi pamtimo kada neko ode da razruši ovo, kada je Rim uništen, kada je osvojena ova oblast, kada je propalo ovo kraljevstvo, kada je uništeno ovo carstvo, kada je ovo carstvo osvojilo ovo drugo carstvo, ko je koga opljačkao itd. Razlog tome je što politiku guraju mnogo bazičniji interesi, a ti interesi su upravo povezani sa time da li je vaša zajednica održiva, a kada vama fali hrane, resursa, kada vam fali prostora, vi to morate da nabavite. Budući da višak zemlje u geografskom smislu ne možete da zasadite u bašti pa onda izraste u okean, vi morate da ga otmete drugom. To sada, da li je to lepo ili ružno, je u stvari drugosrbijansko pitanje. Jer drugosrbijanac smatra da je zapravo problem sa društvom koje ga okružuje upravo u tome što ono u mentalnom sklopu nije sazrelo da shvati da sve ono što mu nudi američki ili zapadni način života zapravo dobro u odnosu na primitivizam toga što znači biti Srbin uopšte. Dakle, po istom onom uzoru kao što se dešava s ovim prvosrbijancem, drugosrbijanac ima zadatak da se odvoji od te gomile i da agituje na nju dok ona ne prihvati da su njegovi uzvišeni stavovi zapravo dobri za nju i da će doći jedan dan kada će ona preumiti i prihvatiti drugosrbijanca kao svog prirodnog gospodara, ne zato što on ima moć, nego zato što on ima dovoljnu količinu intelekta, razumevanja i uvida u stvari da će on njih da povede u nekakav bukvalno religijsko-teološki uspon, gdje će oni sada kada su otkrili svoju novu duhovnu dubinu postati velike demokrate i kada dođe dan da se onako robovski zaokruži onaj papir ispred kutije, oni će svi zaokružiti neku sedmicu za nekog tamo velikog demokrata ili ne znam šta i Vučić će se istopiti i reći oprostite mi grehe moje, pogrešio sam i postaće Sveti Avgustin ili nešto tako. I na kraju imamo ovaj primjer sa reptilima i sa kosovskom kapijom i tako dalje. Gdje je to prisutno? To je prisutno u milionima, bukvalno milionima, ako ne sad već i milijardama pregleda na YouTube-u. Svako ko želi da se proslavi na YouTube-u, može ili da snimi neku mnogo onako, kako bih rekao, pesmu Rocky Koki i da je pošalje na IDJ kanal, ili može sa druge strane da ode kod nekog Teše Tešanovića, Slavi Info, Srpski kolektiv, da kaže Vučić pada za dve nedelje, mi se borimo sa svjetskom zaverom masonerije, možete da budete doktor ekonomije ili doktor istorije ili ekonomista i da vam najveće, kako se zove, polje poznavanja budu masoni, vanzemaljci, reptili i tako dalje. I vi ljudima pričate jednu priču. Vi njima u stvari pričate kako će sve da se popravi i kako je zapravo njihovo saznanje o tim stvarima mnogo bitnije od njihove akcije. Vi njima pokušavate da objasnite da samim tim što oni nešto znaju o tome, da samim tim što su oni svjesni da se to događa, oni su spriječili da se to njima desi zato što su oni na izvoru informacije. Vi njima dajete takvu mogućnost da sada oni kada znaju da je engleska kraljica reptil i kada znaju da će pomoć doći sa kosovske kapije koju u stvari baza Bond Steel napravljena da čuva i svi ovi Amerikanci su došli da nas spreče da se mi ne dignemo i ne pokosimo ih svojim naprednim tehnologijama, oružjem koje eto stoji tu blizu, nije ona baš tu, ali kada se prođe kroz portal mi ćemo da ga svučemo vamo i pokorit ćemo svet. I onda će svi da nas se obožavaju i dive jer ćemo mi njih uvesti u doba teslijanstva ako je verovati Velji Abramoviću, profesoru filozofije koji predaje, kako se zove, teoriju filma ili tako nešto, vrlo potkovanom za nauku. Dakle, ono što sve tri priče nude jeste odmaralica. To je jedan tip, što bi se ovako prosto seljački reklo, pecaljke na vlakuše,
koja treba da vas smiri pred ono što se očigledno dešava, a to je da stvarnost ima potpuno druge zakonitosti i planove koje će se svejedno dešavati bez obzira na to da li ćete vi sedeti u komforu nekog skvota, kafića na Dorćolu, da li ćete sedeti u nekoj memljivoj kafani koja će zvati tri ribara ili nešto tako, ili ćete sedeti kući, konzumirati neku supstancu za opuštanje u vidu alkohola ili marihuane i gledati kako se zove, kako Teša Tešanović razbija svjetsku elitu zajedno sa svojim mnogobrojnim gostima koji eto sve o svemu znaju, samo kako se zove im je to glavni posao da pričaju o teorijama zavere. U suštini, najveća teorija zavere u vezi same teorije zavere nije u tome da ono što se dešava je stvarno, nego da je teorija zavere napravljena da vas odmara. Teorija zavere ne mora uopšte da ima veze sa reptilima i ne mora uopšte da ima veze sa bilo čim, jer to zapravo može da bude bilo koja priča. Mi ćemo gledati u vremenima koje dolaze kako se sada tehnologija bude menjala, pa ako pratite to vi možete da vidite da recimo postoje 5G mreže, uskoro će u razvijenim zemljama prvog sveta postojati nešto što se zove Internet of Things ili internet stvari, da ćete vi moći sa jednog uređaja da kontrolišete sve uređaje u vašem domu, da ćete vi moći da kontrolišete nekakav plug ili traktor ili šta već sedeći iz neke kancelarije koja se nalazi tu u polju nekom, pa nećete morati sediti u samom traktoru. Pred našim očima se dešava bionika, dešava se kibernetika u smislu da ćete vi sada moći da imate bioničke i kibernetičke udove, da ćete moći da radite na ljudskom telu, da ćete moći da ga to uzmite sa jednom rezervom, usavršavate. U smislu, fali vam ud ili tako nešto, vi dodate na primjer sebi ruku koju ste izgubili i tako dalje. I kako se to bude dešavalo, menjat će se naravno i priče koje će eto morati da odgovaraju tome i morat će da odgovaraju postavci svijeta u kojoj živimo. Do sada je to bilo čipovanje, do sada je to bilo ovo žig zveri i tako dalje. Ali kako se svijet menja, menja se i ta priča kojoj sve to pripada i u kojoj se sve to dešava. Ali ono što ostaje konstanta jeste da taj koji sluša priču, on treba da bude maksimalno odmoren i on treba maksimalno da se ne bavi čime? Svojim društvom. On ne treba da se bavi politikom svoje zajednice. Jer ja sada mogu da kažem, ok, postoji neka elita pedofila, na primjer, ili šta god, ali gdje se ona nalazi? U Americi. Ili ja živim u Americi? Ne. Ako ja ne živim u Americi, a pedofili postoje u Americi, zašto je mene briga šta rade ti pedofili u Americi ako ja vidim da je moja zajednica potpuno propala? Hoće sada pedofil iz Amerike doći ovdje u Odžake da mene spreči, da mi napravimo fabriku vode, da celo selo ima čistu vodu, da celo selo može da pije tu vodu, da celo selo ima manje troškove za namirnice generalno, da celo selo bude zdravije i da celo selo, kako se zove, može da živi bolje. Jer se to tiče jednog američkog pedofila koji pije, kako se zove, treće oko deci koje je pokrao nekakvom ne znam čemu, restoranu pice u nemam pojma gde. Ne! Apsolutno ne! Apsolutno ne! U tome jeste cijela bit priče, zato što kulturna indoktrinacija, vršena ona u Americi ili u Zimbabveu ili kod nas ili bilo gde, ima za konačni cilj da vam objasni kako je sa jedne strane problem u vama ili ste vi, kako se zove, antagonista tih problema, ali kako god da se stvar postavi, vaša borba nije praktična, nego je teorijska. Jer vi polazite od toga da zapravo način na koji vi živite je u redu. To će zvučati pogrešno u prvom smislu. Kada to prvi put čujete, zvučat će pa čekaj kako sad to može, postoji Vučić, postoji ovo, ovo se dešava, ono se ne dešava. Ali, gdje je naša pobuna? Da li ljudima smeta istinski da rade sve ovo što rade? Da li ljudima stvarno smeta da sede, na primjer, u nekoj opštini, primaju 500 evra platu i na messengeru su 8 sati? I onda kad se to završi, kažu ja sam odradio današnji posao, idem kući, kad ga vi pitate šta si ti radio, on kaže ništa, ja sam na projektu. Da li ljudima smeta da dobiju preko stranke auto, da dobiju preko stranke posao za koji nisu kvalifikovani? Ja se izvinjam, ne.
Ako njima to ne smeta, i ako je njima to u redu da rade 20 godina koliko se ovo dešava, ako im je bilo u redu da podržavaju Zorana Đinđića, Čedu Jovanovića, Koštunicu, Zorana Živkovića, Borisa Tadića, Dragana Đilasa, Borka Stefanovića, danas, pre nekog vremena Tomu i danas Vučića, da li će njih nešto spriječiti da sutra kada se serva okrene i Vučić ode iz politike, kada mu onaj čiča iz američke ambasade bude rekao, sine, odradio si svoje, možda ideš kući, da li će svi ti ljudi koji su glasali za SNS jednostavno preći u tu drugu stranku kao što su ljudi koji su glasali za DS prešli u SNS i reći, ok, mi smo oprali ruke od Vučića, dajte poslove, dajte ovo, dajte ono. Da li će se to ponovo desiti? Neko može da kaže da će doći zlatno doba demokratije, da će doći ovo, da će doći ono i da se to neće desiti. Ja mislim da sam naučio bolje i mislim da se to ponovo hoće desiti. Ali pravo pitanje nije da li je to dobro ili loše, nego zašto se to dešava, zašto je zapravo to taj moment koji se stalno ponavlja kod nas. Razlog tome je što smo mi već, ovo će možda zvučati malo nategnuto, ali poslušajte me, molim vas, pa posle o tome razmislite sam. Razlog o tome je što smo mi, kroz kulturnu indoktrinaciju, poverovali da je način na koji mi živimo sasvim opravdan, zato što on danas na jedan siromašan način nalikuje životu zapadnog sveta. Jer pazite, vama neko priča o kulturi. Da li to znači da na sred Beograda treba neko da svira gusle? Ako neko to voli, ok. Meni je to možda donekle ok u okviru nekih manifestacija, u okviru ovog, u okviru onog, ali sada mi treba crkva ovde, crkva tamo, gusle ovde, ne znam šta, ne treba mi. To što ja pojavno pokazujem to i vulgarizujem zapravo različite elemente svoje običajnosti i kulture me ne čini većim Srbinom nego gorim kosmopolitom nego što jesu današnji patrioti. Po meni je srpstvo prvog ranga briga za zajednicu. Meni je pravljenje, kako se zove, fabrike vode, veće srpstvo nego to da mi imamo 15 guslara ovde u centru jer ih niko neće slušati. Centar je prazan. Nema ljudi. Ljudi su pobegli odavde. Kakve veze sad ima da mi ne znam šta ovde po ceo dan ekranizujemo balkansku među ispred sportskog centra ili tako nešto. Ljudi nema. Ostali su starci. Dakle, kada se ta priča posmatra, kada se stvari stave na jedan takav način, zašto je meni sve to bitno? Zašto je meni bitno da ja u internet raspravama pobeđujem ove ljude ili oni mene ili da se mi svađamo? Da li je bilo u redu ili nije u redu što je neko ubio nekog crnca u Americi? Kada vi možete da vidite da se mnogo gore stvari dešavaju u vašem okruženju i vi na njih ćutite. Vi gledate, na primjer, kako gej paradu obezbeđuju bataljoni policije. Vi kada zovete policiju, kada gledate neke lokalne batinaše, narkodilere, mafijaše, policija njih ne sme da dira. Oni su iznad njih. Policija njih mora da tretira sa većim poštovanjem nego vas. Migrant nekog izbode, ubije, siluje. Vi zovete, prijavite zločin, policajac neće da uzme to u razmatranje. On ne sme da ga dira. On njemu ne sme ništa. Ima policajac normu da upiše danas 10, 15, 50 pojaseva. Vi ćete biti taj pojas. Vi ćete da platite tu kaznu. To vam ne smeta. Vama to ne smeta, ali vas duša boli što je umro neki crnac. Mislim, možda je to tragedija, možda je to ovo, možda je to ono, ali mene nekako, kada sve saberem i oduzmem, nije briga za to i nije briga za jednog crnca, zato što taj crnac neće sutra plakati kad nas ponovo bude neko gazio, kada nam budu otimali druge delove teritorije i kada nas budu pretvarali u paštetu. On će tada razmišljati o svom životu i neće ga apsolutno biti briga za nas. Zašto bi nas bilo više briga za to šta se dešava u jednoj Americi s jednim crncem nego šta se dešava u našoj zemlji? Upravo zato što smo i mi postali deo carstva. To danas nije lepo reći usred svega što se desilo u 20. veku, ali mi de facto živimo u jednoj američkoj imperiji. Ona postoji, ona se tako ne zove u smislu kao nije to očigledno, kao kada, ne znam, sada Napoleon ili Hitler osvoje pola Evrope ili cijelu Evropu i onda oni svi žive u nekom rajhu ili Francuskoj nekoj republici, imperiji, šta god.
Ali to je to. Ima, kako se to najbolje može razumeti. Ja mnogo volim knjigu Ratimir. To mi je jedna od omiljenih knjiga. I to samo zbog jednog pasusa koji toliko je bezvremen, toliko je lep, toliko je neverovatan. Svaka čast tom Tolstoju, kako je on to izneo, kako je on to rekao. Znači, ja ga obožavam do kraja života zbog toga. Tolstoj kaže, dolaze, kako se zove, Francuzi u Rusiju, dolaze da ratuju sa njima tamo. I sada on tu opisuje kakvo je stanje u vojsci, kako se ljudi boje, pripremaju za borbu, kako ovo, kako ono. I razgovaraju sad ta dva vojnika ili kapetana, šta već sam zaboravio. I ovaj jedan ga ubeđuje, mi ćemo da se borimo sa Napoleonom vamo tamo. Ovaj njemu kaže, mi smo već rat izgubili. I ovaj ga pita, pa kako smo rat izgubili, nije Napoleon još ni došao ovde. I kaže, pa lepo, mi pričamo francuski, mi se oblačimo kao francuska gospoda. Najveća stvar našim ženama je da budu francuskinje. Francuzi su naši bogovi. U toj rečenici je meni sadržana jedna bezvremena istina o ratu, o ljudskoj prirodi, o kulturi, o čoveku. Nismo mi izgubili zato što nama fali demokratije, pravoslavlja, pristup kosovskom portalu. Mi smo izgubili zato što smo se mi apsolutno poistovetili sa našim osvajačem. Mi našu kulturu, naše običaje smo vulgarizovali, satrli, pretvorili u gomilu govana, da izvinete na izrazu. Nama je danas to da nam neko priča o Milošu Obiliću veći od toga da mi budemo Obilići. Nama je danas da nam neko priča o našoj slavnoj istoriji veće nego to da je mi živimo. Mi smo prihvatili da budemo niža rasa u sopstvenoj zemlji zato što smo poljubili lance jednog globalnog carstva koje danas postoji, koje možda nema ucrtane takve granice na geografskoj karti, pa vi sada kada otvorite vam piše da je sve tamo od, nemam pojma, Los Angelesa do, kako se zove, Bugarske Amerika, ali to jeste to. Jer jako je čudno da niko od nas nema problem sa tim da oni nas pljačkaju, da nas gaze, da nas uništavaju, da nas teraju da prihvatimo njihovu kulturu, da mi prihvatamo da živimo njihovu kulturu i da u svakoj od tih zemalja postoji nekakva organizacija ili grupa organizacija ili čitava mreža aparata koja vas ubeđuje kako vi treba da prihvatite to da budete potručeni danas. Ako je to normalno i ako je to nešto u redu, ok, ja prihvatam, možda sam ja neka zatucana seljačina, ali ja mislim da to nije normalno. Jer nije normalno da jedan musliman iz Bosne, da ja ovde, da tamo neki Hrvat, Šiptar, Crnogorac, kako se zove, Slovenac, sutra Bugarin tamo, Nemac, da je nama svima želja da mi budemo mali Amerikanci. I da postoji gomila nekakvih organizacija koja nas stalno ubeđuje da je to super stvar i na kraju dana da u svakoj od tih zemalja, bez obzira na njihove kulturne, običajnosne, verske razlike, nivo kapitala, BDP-a, čega god, imaju jednu čudnu potrebu da svoju spoljnu politiku, ja se izvinjam, upravljaju prema politici i spoljnoj politici Amerike. Jer nama je neko objasnio da je super stvar što će nama Amerikanci napraviti svoju koloniju na našoj zemlji u kojoj će imati svoje male robove i kerove Šiptare. Nama je to neko uspeo da objasni da je to pozitivna stvar. Neko je uspeo da objasni Hrvatima da je super stvar da nemaju privredu u suštini i da ih neko pljačka za te njihove, kako se zove, ne znam, turističke novce i tako dalje. U Bosni je objašnjeno da je super stvar to da vi sada možete da bošnjakujete, da prizivate ne znam kakve džihade i tako dalje, ali postoji neki čiča u nekoj ambasadi koji je donao nekakav akt koji se zove Dejtonski sporazum i koji ima veću moć da pravi taj vaš turbo džihad nego vi sami. U Crnoj Gori je sve super, oni se bore protiv Srba, bore se protiv srpske agresije i tako dalje, samo kako se zove, njih neko isto ubedio da će bez pogovora ući u NATO i da će sad svoje vojnike da šalju u NATO misije. I to je sve normalno, to je sve super i svima su Srbi krivi. Stvar je u tome da vi danas već živite u jednom carstvu, u jednom imperijumu, u jednoj imperiji.
I vi u stvari ste najbitniji rat već izgubili. Vi ste izgubili kulturni rat. Jer ne čini puko knjiško poznavanje toga kao, ne znam sad, srpske istorije, ne znam čega, vas sposobnim da iz toga izvučete bilo šta. Ja to stalno gledam, pogotovo kod ljudi koji su čak i mlađi od mene na Facebooku, Instagramu i društvenim mrežama generalno, da je njihovo takmičenje uvek takmičenje između toga koji ima više informacija. I sad to su priče, ne znam, koje sežu od toga, Tito je, kako se zove, pišao iza te bukve koja se nalazi 3 km levo od Užica, tamo je to drvo, on je tamo izdao srpske interese zauvek. Ili tipa, Draža je hteo ovo, pa je on otišao tamo u malu moštanicu, prošao jedna drvena vrata, tu ga je sačekao jedan starac Fočo, dao mu je poruku, Draža, drži Srbiju i tako dalje. A u stvari to je jedna gomiletina gluposti koju kada jednom ugasite računar postaje apsolutno besmislena zato što je virtuelne prirode. Naši životi su apsolutno virtuelne prirode. Naš život je, mi živimo u virtuelnoj stvarnosti. Mi smo povjerovali da je simulacija demokratije, simulacija života, simulacija politike veća od same politike. I kao nagradu za to smo dobili da u jednoj zemlji bez privrede, ekonomije, smisla, razvoja, bilo čega, nama neki MMF isplaćuje gomiletine novca za neke obveznice koje pitanje da li išta zaista vrede i da mi iz toga isplaćujemo plate u javnom sektoru. Mi to zovemo životom. I mi se onda bunimo protiv Vučića, mi se onda bunimo protiv ne znam čega, a zapravo ne vidimo da mi ovako živimo 20 godina skoro. 15 da budemo realni, ali može se reći i 20. Mi živimo na pozemljenom vremenu, pozemljene živote i nama je najveća borba na svetu zapravo kako da tu svoju malu grupu ljudi oko nas, istomišljenika, dovedemo neku poziciju, ne da se ona nešto pita, nego da bude u pravu. To je najgore u vezi drugosrbijanaca. Drugosrbijanac ne želi moć po prirodi. On je impotentan, apsolutno. On je jednostavno feminiziran i slab. I ne može da bude drugačiji zato što je poturica. Zato što u njemu ne postoji autentična želja za moć koja će se ogledati u tome da on svoje vrednosti postavi kao prve i glavne onim ostalima, bilo koji su to koji mu se opiru ili koji ga tlače. Samim tim, on uvek mora da bude, kako se zove, onaj koji ih leči, jer nikada i nije želeo da bude onaj koji stoji. Mi smo danas taj drugosrbijanac. Naša cijela priča o tome, o našoj borbi, o ne znam čemu, kada Milica Zavetnica, žena u pantalonama, izađe, jedan šiptar joj otvara oči bukvalno na našoj televiziji, koliko je to tužno i porazno, da on nama govori šta Srpska lista radi, kako se zove u Prištini. Ona njemu kaže, vi poričete rezoluciju 1244, to ne može tako. Ali koga briga za tu rezoluciju? Jel Amerikanca briga za, da je Amerikanca briga bilo za ljudska prava, međunarodna prava, on se u sukob između nas i Šiptara ne bi mešao. On nas ne bi bombardovao, on ne bi naoružavao druge zemlje oko nas, on ne bi došao i napravio svoju koloniju na našoj zemlji da ga je bilo briga za međunarodno pravo. On to ne bi uradio. On to ne bi uradio. Ali on to sve jeste uradio. I sada on to kaže, ne, ne, vi ste Srbi zli manijaci, ubice i genocidni ludaci i tako dalje, to je sve opravdano. To što je on pobio gomilu nas, što je pobio gomilu dece i ljudi na Bliskom istoku, što da bi došao tu da živi je pobio gomilu Indijanaca, što je napravio toliko genocida na ovom svetu da se to više leševini prebrojati ne mogu, koga to briga? Njega ne, zato što je on u poziciji moći. Mi stalno gledamo tu situaciju i negde smo odrasli i napravljeni smo po tom uzoru, nacisti su najgori. Nacisti su ovakvi, nacisti su onakvi. A da su nacisti pobedili, ko bi bio najgori? Pa Rusi i Amerikanci. I sutra isto, kada dođete jednom taj dan, kada Amerikanci budu ostali bez moći, kada budu oni jednom na kolenima, onaj koji ih bude pobedio će, kako se zove, praviti filmove, pisati predstave,
praviti i štampati materijal, praviti video igrice i praviti serije o tome kako su se oni izborili protiv velikih nacista Amerikanaca. Razlike nema. Samo je pitanje ko je sad pobjedio, pa je njegova eto zadnja. Ali razlike suštinske nema. Mi mnogo maštamo i kao narod skloni smo velikoj mašti, skloni smo velikoj obmani i samoobmani, jer u svemu tome što radimo i svemu tome čime se bavimo, mi samo nismo primetili taj sitan detalj da mi ne težimo apsolutno nikakvoj originalnoj kulturi ili politici više. Nas to uopšte više ne zanima. Nama je to postalo apsolutno nebitno. Znači, ja ne kažem da vi sada morate da recitujete Njegoša unazad. Jer to nije stvar kulture, to je jedno akademsko shvatanje kulture koje smo mi usvojili. Mnogo veća kultura je živeti hajduštvo, biti hajduk. To je mnogo veći pristup svemu tome nego sedeti i guslati o hajducima. To, da ne kažem da može svako, ali u današnje vreme, kada imate toliku količinu informacija koju možete da koristite bilo kada, nije teško biti, uslovno rečeno, poznavalac bilo čega. Jer vi sad sedite i, kao što sam pomenuo ranije, gledate te beskonačne rasprave koje su besmislene. Jer na kraju dana i Tito i Draža su već mrtvi. Nema više ni komunista ni četnika osim ovih izmaštanih. I kada to pogledate, oni nemaju nikakvu realnu moć i onog momenta kada se ugasi računar, cela priča je gotova. Svi se vraćaju kući i žele da imaju taj državni posao ili da imaju članstvo u stranci i da ako mogu ne rade ništa i zarađuju novac. I onda kada dobijete jedno takvo društvo, kada dobijete jedne takve ljude, kada imate jednu takvu zajednicu, da li ona ima bilo kakvu realnu šansu da se oslobodi od bilo koga i menja svoj život i sutra pobedi nekog zlog Vučića ili ne znam šta? Da li je to realna priča? Ne. Apsolutno ne. Zato što njoj fali ono što je osnova cele priče, a to je volja za moć. To je želja da vi imate moć. Jer ja treba da pogledam, hajde da pogledamo Vučića još jednom realno. Šta je ono što Vučića u stvari čini najefektivnijim političarem? To je jedini čovjek u Srbiji koji ima infrastrukturu. Dakle, on jedini ima mogućnost da može da nazove u bilo koji kraj Srbije i kaže: halo, organizujte nekakav, skupite 50 ljudi iz sela, iz grada, iz varošice, dovedite ih ispred stranke, sad će doći informer da vas slika i napravi o vama reportažu. Ovaj kaže: jasno šefe, skupi 50 ljudi, dovede ih tu, postavi ih kao neke debile, oni tu stoje, slikaju se i posle toga izađe, kako se zove, naslov informeru: SNS-ovci iz mesta XY danas su postigli to i to, radili su to i to. Vi kada gledate, na primjer, portal opštine Odžaci, neko bi ovde pomislio da se ovde gradi Grand Canyon, da se ovde gradi, ja ne znam, znači, da se ovde gradi nuklearna elektrana, da se ovde napravilo ne znam šta. Jer moć medija i potreba za medijima danas nije u tome da vi prikazujete istinu, nego da je vi simulirate. Da vi napravite jednu priču u kojoj vi izgledate mnogo bolje nego što zaista jeste. Glasačima to isto nije bitno. Zašto? Zato što oni znaju da dogod učestvuju u toj laži, ta platica i ta naknada za to što oni rade će biti tu. Postojaće ideja sigurnosti. I na kraju krajeva, da li opozicionarima to smeta? Ne. Zašto? Pa zato što su oni delom priključeni na tu istu mašinu, a drugim delom njihov cilj i nije da oni to imaju, da se oni time bave, nego da prosvetle društvo, jer veruju da su oni dotakli njegov metafizički supstrat, koji je sada isto tako kao neku naforu treba svima da ubace u usta. I kada je društvo tako postavljeno, kada je sva vaša borba apstraktna, kada je ona virtualna stvarnost, simulacija, borba u nečemu što ne postoji, kako ćete vi da organizujete pravu politiku i kako ćete vi da organizujete nešto što je zaista stvarna politika? Kako ćete vi da pomerate zajednicu
koja je navikla da živi od socijalne pomoći i od nedostatka rada, to jeste od izbjegavanja istog. Kako ćete to da promenite? Na ovaj način, kako se nama daje politika, nikako, ali upravo je to moć imperije. Vas oni finansiraju da biste vi bili takvi. Jer kada imaju vas ovakve, oni mogu da rade šta god žele zato što ne postoji nikakav otpor domicilnog stanovništva. Jer domicilno stanovništvo na ovaj ili onaj način veruje da usled svoje socioekonomske pozicije i geografskog položaja je bolje od onih koji nisu na izvoru prihoda. Gde to vidimo? Pa upravo u Beogradu. Beograd vam je, ako mene pitate lično, jedan sukus i jedno onako prvoklasno mesto srpske istorije. Sve se dešavalo tu. Beograd je rušen, osvajan, dizan, podizan, branjen. U njemu su naši najveći umovi, naši najveći izdajnici, naši najveći borci. Svi se nalazili, stolovali, boravili u jednom trenutku. Vi samo da krenete danas po Beogradu, da posetite jednu biblioteku, da posetite ovo, da odete na različita istorijska mesta događanja vašeg naroda. Pa nije li to bolje od svakog splava i diskoteke? Gde ćete većeg srpstva od toga? I da to slavite, da o tome pričate, da se tome divite, da to poštujete i to čuvate i to celivate. To su naše ikone. To su naše ikone. Međutim, došla su zla vremena i razna marva i gamac se nakupila u našoj prestonici. I šta ona radi? Šta, čime se ona bavi? Ona dođe i ona uđe u nekakav salon, u nekakvu kancelariju i ona kaže nama treba više pravoslavlja, treba da se borimo za srpsko selo. I sad neko tu kaže jeste, tako je, tako treba. I onda dođe nekih 1-2 sata, opa bato, vreme je da ide da se krka. Posle toga ide da se jede, da se pije, tu se još malo priča, srbuje se. Opa, 5 sati, 6, vreme je da se ide u neki kafić, klub, da se odmori posle celog dana pričanja. Posle toga se sedne u kola, ide se kući, ko je bogati ima šofera. I bato moj, radni dan je gotov. Borba za srpsku provinciju, za srpsko selo je gotova. Borba za srpstvo je gotova. Svima lepo, svima krasno. To što srpski veterani spavaju po parkovima, što umiru, što se ubijaju, što nemaju da plate račune od 20.000, što gutaju, kako se zove, razređivač ili ne znam šta. Čiji je to problem? Njega u odelu koji tu sedi, koji je, kako se zove, iz nekih platenih patika skočio u to da ne može da upari odelo i kajš i cipele, njegov nije sigurno. On se izvukao, snašao se, kako se to kaže. Sa druge strane imate te drugosrbijance, oni dođu, oni već 20 godina uteruju, kako se zove, nas, da mi priznamo da nas treba pregaziti, da treba subiti jednostavno. Njihova cela želja je u tome, ja verujem na kraju, jedna takva patologija da ako možda ostane 500 Srba, 500 njih, dobro, da se svi ostali pobiju i pošalju u kamenolom, to je bilo po njima okej. Vi 20 godina pasionirano pišete, Srbi su krivi za Srebrenicu, oni su počinili genocid što nisu, oni su uradili ovu, oni su zli, Srbi su napravljeni zli, oni su primitivci, oni su nekakvi humanoidni majmuni sa toljagama koji samo čekaju da ubijaju Šiptare i Hrvate i Bošnjake, samo im je do genocida stalo, treba ih sve, kako se zove, bukvalno im udariti krst na čelo. I vi kada završite pisanje nekih pasioniranih tekstova, odlazaka na neku tribinu i tako dalje, jednostavno ponašanjem kao da još imate 22 godine bez imalo srama, niste ništa postigli u ljudskom, civilizacijskom i kulturnom smislu, bukvalno prodajete svoj rođeni narod za šaku dolara kao posljednja beda ljudska. Vi onda isto tako sednete u neki restoran koji je malo kulturniji, na nekom Vračaru, Dorćolu, onako malo je, kako da kažem, fancy. Onda odete na neku kaficu, neki salon sa svojim istomišljenicima, vi tu brstite, kako se zove, razgovore po ceo dan i u jednom trenutku kažete sad je vreme da se ide kući, dovoljno sam radio. Međutim, na kraju dana, koliko god eto vi govorili Vučić je ovakav, Vučić je onakav, taj Vučić, on se i dalje bavi time da li je njegova infrastruktura organizovana, da li mu je ovaj batinaš ovde, da li je ovaj uradio ovo, da li je ovaj, kako se zove,
SPS-ovac preveren u nekom selu tipa Karavukova da sada izađe da glasa za SNS zajedno sa svojim kolegama, da li su se ovi slikali vamo, da li ste prodali ovo, da li ste otuđili ono. I onda vi kažete, eto, mi njega ne možemo da pobedimo demokratskim putem. Apsolutno. U tome i jeste cela prevara. To je teorija zavere. Jer demokratija kao sistem i postoji da vi ne biste mogli politički da uradite ništa, zato što postoji set pravila i način razmišljanja koji je vama sada ugrađen, na koji ste vi navinklani i koji je antipolitički u svojoj srži. Jer kogod ima moć, on nema nameru i nema potrebu da vam je da, jer onog momenta kada je izgubio moć, a vi ste je dobili, vi u ruke tehnički dobijate različite poluge moći, u prvom redu policiju, kojom vi sada možete da terorišate i maltretirate njega kako je on vas terorisao i maltretirao. Kada se to desi, on počinje da razmišlja o tome, pa sada vi njega možete da gazite, on više nema moć. Dakle, sve pare koje je ukrao, svu imovinu koju je ukrao, sve što je otuđio od vas i ovog naroda, sada dolazi pod udar i rizik, jer kako je on to ukrao, vi to sad njemu možete da uzmete. I kada neko, kao bio to Vučić, Dragan Đilas ili ne znam ko, stavi sve na tas i kaže, da li ja stvarno želim da meni sada neko otme sve ovo, da bi dao srpskom narodu, da bi nečije dete tamo jelo, išlo u školu, školovalo se bolje i moglo da se leči kako dolikuje, on stane i kaže, pa ne baš, jer nama će biti bolje, ali njemu neće. A njemu je njegov interes iznad svega. I kada on tako postavi stvari i vidi to i gleda vas, debile koji mislite da zaista kao će se to zato što ste zaokružili neki papir nešto promijeniti, on kaže, pa čekaj malo, ja već imam blagoslov kolonijalnog gospodara da radim ovo što radim. On me je blagosiljao, ja sam ga poljubio u ruku, on nema problem sa tim da ja gazim sobstveni narod da bi se bogatio. Ok. Pogleda mi to, ljudi već veruju ovu demokratiju. Oni već stoje na toj ideji da će oni svojim glasovima nešto da promene, dok ću ja da idem i bilo koliko pokušava da se autentično bavi politikom ili sam, ili jednostavno ne prihvati ovu igru, ako se bude javno eksponirao, ja ću da ga maltretiram koje kakvim DB-om, UDBOM, policijom, gaziću ga, stavit ću ga na prvu stranu Informera i tako dalje, jednostavno ispišat ću se po njemu. Ovi drugi ljudi su već dovoljno zaokupljeni ovim pričama. Znači, oni imaju neki feminizam, levicu, desnicu, pravoslavlje, crkvu, ne znam šta. I ja ću njih još više da usitim, još više ću da ih razbijem. I daću im neke društvene mreže da se oni o tome svađaju ceo dan. Pritom, napravit ću jednak fond i ovih i onih koji će zavisiti od različitih budžeta, koji će njih dalje pacifikovati da moraju da prihvate dominantnu priču, bilo to stranke, NVO, organizacije ove pokreta onog. I kada sam ja to napravio, ostaje ona margina ljudi koji nisu zaglupljeni teorijama zavere, koji nisu indoktrinirani u to da budu mali Amerikanci i koji jednostavno mogu da vide da postoje veća istina od toga da je crkva spasila svet. I oni postoje jedna marginalna grupa koja čak i kada bi nešto uradila, od svih ovih budala ne može ni da se vidi, ne može ni da dođe do reči, zato što je, kako se zove, ovim ljudima danas rasprava o tome da li jedan crnac ubijen u Americi ili ne, veća od toga da li će oni imati da jedu nešto sutra. Tako se vlada ljudima, to je tehnologija vlasti i to je ono čime ćemo se baviti u narednim emisijama. Vi ste gledali emisiju Internet Radio Odžaci na kanalu Radio 2M. Moje ime je Stefan Zlatković. Hvala vam na vašem vremenu. Doviđenja i vidimo se sljedeći put.